Njih dve pokazale su ne samo da prijateljstva na domaćoj javnoj sceni postoje, već su ih pripadnici sedme sile dovodili i u emotivnu vezu. I ovoga puta nisu došle u društvu jačih polovina, već ruku pod ruku. I tom prilikom govorele o svom prijateljstvu dok smo sa Anom Kokić porazgovarali nakon dužeg vremena. Vreme je za današnji premijerni izveštaj. Kako stvari stoje, meni je nikad bolje. Ove dame mame uzdahe gde god da se pojave. Jedna važi za jednu od naših najlepših mladih glumica, dok druga slama srca atraktivnim izgledom, glasom i plesom. Njihovo prijateljstvo je jedno od retkih na javnoj sceni koje opstaje. Prosto naše prijateljstvo traje već 13 godina i smatram da je ovo baš i dokaz da treba da traje još 113. Tako je. Nasmješena su im lica i poslije mnogo. Energija je ono što ih spaja. Iako na prvi pogled deluju nespojivo, Dragana Mićalović i Milica Pavlović su nesuđene sestre. Kada ste normalni, kada vaspitanje se nosi iz kuće, kao što je slučaj sa nama dvema, onda je sve moguće. Ono glavno si već sama rekla da ovo nije estradno prijateljstvo, nego je nastalo mnogo ranije, pa ga samim tim nije teško ni dalje negovati. Zaista sam ponosna što imam ovakvog prijatelja i, što ona kaže, još 113 godina najmanje. Moje prijateljice, gde su naši snovi ostali? Atraktivne devojke svoje emotivne partnere kriju od očiju javnosti, ali se na prestoničkim događajima često pojave ruku pod ruku. Inače, upoznali smo se u Leskovcu u muzičkoj školi, tako da se nas dve družimo od tada i ljudi ne znaju da toliko traje upravo zato što mi ne potenciramo, jer to je za nas. Sve željno iščekujemo trenutak kada će Dragana i Milica izabrati gospodina pravog i pokazati svoje jače polovine. A da li će ovo dugogodišnje prijateljstvo biti krunisano i kumstvom kada dođe dan da se stane pred oltar i izgovori sudbonosno da, ostaje da vidimo.